горит это просто. Rešavanja vatrenih zadata. Mi se nalazimo u delu koji je fizički odvojen blindiranim staklom, pa ćemo moći da vidimo u drugom delu ovaj praktični rad, koje će pripadnici protivničkog tima gađati. Daljina sa koje se gađa, to su daljine od 25 pa do 5 metara. Blicevi, molim vas. Crni deo mete koji vidite, to je deo mete koji treba biti... Yeah, I know.
Разговарамо и преговарамо и сад, кад сам био у Петербургу са господином и у Москви, у Петербургу са господином Рогозином, разговарали смо. И ту сад имамо неколико проблема. Рекао сам то јутро си господину Диковићу и господину Тодорову, свима овде. То је за нашу војску, за нашу земљу од изузетног значаја. Ја нећу да кажем, ми нисмо у стању да obavimo u vazduhu policijski posao zbog toga što decenijama nismo mogli prosto da uložemo novac u to. I pa u Srbiji kad god treba nešto da se uradi, uvek se nađe 1000 protivnika, malo onih koji su za, ali mi taj posao moramo da uradimo. I to nije brz posao, ali mislim da je na dobrom putu i da će biti okončan. Pa ja mogu da kažem da očekujem da brzo se ti razgovori završe, ali me nemojte pitati za datum, zato što sam naučio kad su u pitanju oruđe i oružje da to uvek bude nešto duže od onoga što bismo mi voljeli. Ministarstvo odbrane je stavilo na svoj sad jedino u potpunosti sve javne nabavke koje su obavljene u 2012. godini i jedino smo mi ispunili sve obaveze kao ministarstvo u sistemu interne kontrole finansija. I mislim da i to govori o tome zašto je vojska danas najuglednija institucija u Srbiji, i zbog posvećenosti i ljubavi koju pripadnici vojske pokazuju na svakom mjestu prema našoj zemlji. Danas su naši pripadnici angažovani u gašenju požara, što je veoma važan aspekt rada vojske, u okolini Mokre Gore na Tari, i očekujemo, iako je to vrlo teško lokalizovati, očekujemo da danas i sutra i taj težak i veliki obiman požar. Mogu da kažem da sam kao član Vlade Republike Srbije izuzetno ponosan na Vojsku Srbije, na specijalnu brigadu koja je, smem to da kažem, a da se ne hvalimo preterano, verovatno u regionu najbolja jedinica i najbolje nešto što Srbija ima. I kad pogledate marljivost ovih momaka, kad im pogledate i dosije, vidite da Srbija ima mnogo toga i mnogo ljudi kojima može da se diči. To su sve i pošteni i sposobni, videli ste kako i koliko obučeni ljudi, ljudi koji ni žive za to da nekoga reketiraju po splavovima ili da uzimaju novac na ovaj ili onaj način. To su ljudi koji rade za skromne plate, ali ljudi koji su spremni da štite i brane otadžbinu u svakom trenutku, i ljudi koji mislim da to najbolje rade u celom regionu. Specijalna brigada i prikaz njihovog znanja je nešto čime se mi ponosimo pred svim našim prijateljima iz celog sveta. Ja mislim da smo u prethodnu godinu imali ovde preko 50 delegacija kojima su prikazani stepen obučenosti, znanje i sve ono što umeju da rade pripadnici specijalne brigade. Da bi naša zemlja bila bezbedna, da bi naša deca bila bezbedna, mi moramo da imamo ovakvu jedinicu koja je, rekao bih, najbolji preventivni mehanizam za sve one koji bi na bilo koji način da naude našoj Srbiji.